na koji način postavljamo saradničku prezentaciju u deljeni folder saradnička izrada PowerPoint prezentacije. Dakle, kliknut ćemo na link saradnička izrada PowerPoint prezentacije i dobijamo Google Disk folder u kojem treba da postavimo prezentaciju. Prezentaciju možemo da postavimo potpuno novu, dakle da imamo, ja ću sad da obrišem ovo, sam to već samo malo preprobala, pa će to isto da uradim. Dakle, ovo brišem. Znači, možemo da postavimo potpuno novu prezentaciju, ovako, na ovaj način. Znači, kliknula sam, još jednom da kažem, kliknula sam na novo i Google prezentacije, napravi i deli i pravimo novu prezentaciju koju ćemo da naslovimo onako kako je naša tema. Dakle, tema nam je, recimo, samo da se pokrene, da se završi. Evo, tema je tema i sada nas 3 radimo na ovoj prezentaciji, tako da ćemo ovdje da napišemo ko radi. Znači, Nataša, znači, odnosno ime i prezime i jedne osobe, druge osobe, treće osobe, naslov i ovdje pravimo, dakle, novu prezentaciju, novi slajd, desni klik, napravi novi slajd, primenjujemo sve ono što smo do sada radili, prosto u PowerPointu takođe imamo slične mogućnosti. I tako na toj jednoj prezentaciji vas u grupi 3 ili 4 ima, radite tu prezentaciju. Sad, ako već imate neku postojeću prezentaciju koju još želite da doradite, onda uradite sledeću stvar. Idemo na novo, otpremanje datoteka i sad sa računara nekoga od vas ko ima neku prezentaciju koju želi da doradimo, izaberemo tu prezentaciju, samo malo da se sada to otvori, i izaberemo prezentaciju koju želimo da dodamo. Evo, ja ću dodam ovu azbuku ovde. I evo je azbuka. Sada tu azbuku, mi svi imamo u stvari mogućnost da odemo u sve prezentacije, vodite računa, znači možete da obrišete neku drugu prezentaciju i tako dalje, ali to se vidi, svaka vaša aktivnost u Google Disku se vidi. I uvek može i da se vrati, naravno, nešto, ako nešto se uradi kako ne treba, ne sekirajte se, sve uvek može da se popravi, kod tehnologije je tako. I evo je, prezentacija izgleda ovako, otvori pomoću Google prezentacije i sad može tek da se obrađuje. Dakle, ja sam PowerPoint prezentaciju prebacila u Google prezentaciju i sada na njoj može dalje da se radi. Sad, naravno, vi ćete da radite nešto dugo, ali evo imate i ovu prezentaciju ovde. To bi bilo to.